Aktuelni režim najviše se plaši istine, rekao je Milan Dumanović, policajac uzbunjivač iz policijskog sindikata Sloga, govoreći na protestnom skupu u Valjevu, odakle je još jednom zatraženo od nadležnih da Aleksandra Obradovića puste na slobodu i da se ispitaju navodi koje je izneo u javnosti. Oni se u stvari jedino plaše da se ljudi oslobode straha. Mi smo, zbog toga što smo rekli, bili uhapšeni, ali evo, posle 3 godine, danas pred vama ne stoji uhapšenik i pritvorenik Milan Dumanović, nego ponovo stoji policajac od pred 20 dana, vraćen u Ministarstvo unutrašnjih poslova. Kolege, pogledajte i vidite da policajac sme da se pojavi ispred svojih građana, oni ga plaćaju i on sme da dođe i da kaže ono što jeste. Nemojte više da se plašite, nema razloga. Dijana Hrkalović je bila i prošla. Goran Papić je sada disciplinski gonjen, ali on će biti uhapšen, isto kao i njegov kum, ministar Stefanović. Oni će završiti svoje karijere, ja vam to obećavam. Mi, Trbović, Mladen i ja, vodimo našu bitku, za sada, vodimo u prvom poluvremenu, ali ćemo toliko da ih pobedimo, da oni neće znati gde se nalaze. Tražimo vašu pomoć u tome, a to što oni neće znati gde se nalaze, onda ćemo mi morati da im pokažemo put. Taj put, verujte mi, vodi samo na nekoliko strana. Jedan je Bačvanska 14, drugi je Sremska Mitrovica, može neko da dođe u Valjevo, a neko će, Boga mi, da ode u Kovin. Srbija je videla, kako govori častan, pošten i odgovoran građanin ove zemlje, Aleksandra Obradovića, kao i mnoge druge uzbunjivače, zemlja treba da čuva zato što oni štite njene interese i njene zakone, a kriminalci treba da se pohapse, rekla je na skupu Dragana Rakić, potpredsednica Demokratske stranke. Mi građani imamo moć, ali upamtite, prepreke nisu pred nama, prepreke su u nama. Pobedit ćemo te prepreke ako budemo složni, ako budemo solidarni, ako čuvamo jedni drugima leđa, ako svi ostavimo naše razlike po strani, ujedinimo se oko jednog cilja. Aleksandar Vučić ima 100 problema, a građani Srbije imaju samo jedan problem, Aleksandra Vučića. Nije lako. Nije lako biti lud, a praviti se pametan, biti kukavica, a praviti se hrabar, biti lopov, a glumiti poštenjačinu, biti izdajnik, a glumiti patriotu. Zato smo ovde, jer želimo bolje ovoj Srbiji. Branko Stefanović je jednog dana penzioner, drugog dana vlasnik Gima, trećeg dana samozaposlen, četvrtog dana ne zna se zašto je dolazio u Krušik i priče više ne mogu da se usklade i iz dana u dan one se menjaju, rekao je Boško Obradović, lider pokreta Dveri. Njihov kraj je blizu. Afera Krušik i hrabrost Aleksandra Obradovića doveli su ovaj režim u problem iz koga ne znaju da izađu i ne mogu da izađu. I naše je samo da svi zajedno udaramo u tu jednu tačku, simbol kriminala i korupcije, a to je Krušik i trgovina uticajem i trgovina oružjem oca ministra policije, i od toga nema odstupanja. Zaboravimo sve druge teme. Na trenutak skrenimo pažnju sa svih drugih velikih afera i tema. I svi zajedno, samo o jednoj velikoj i najvažnijoj temi zbog koje smo ovde večeras, jer sam siguran da ona može da vodi ka ostavci Nebojše Stefanovića, ka padu vlade Ane Brnabić, ka pravim, slobodnim i poštenim izborima i ka promenama zbog kojih smo svi na ulicama poslednjih godinu dana. Obradović je podsjetio i na Aleksandrov intervju u kome je govorio na koje načine je izvlačen novac iz fabrike namenske industrije, o promenama dobavljača, čak i za kancelarijski materijal, i upitao šta još čeka tužilaštvo na čelu sa Zagorkom Dolovac. Pitamo Zagorku Dolovac kada će, koristeći svoja ovlašćenja republičkog javnog tužioca, uhapsiti Nebojšu i Branka Stefanovića zajedno sa svima onima koji su im pomagali u ovim kriminalnim delima. I kada će nadležni sudovi pustiti na slobodu Aleksandra Obradovića, novog narodnog heroja zbog koga smo se ovde svi okupili?
I ovog petka nakon okupljenja na gradskom trgu građani su prošetali ulicama grada do stana Aleksandra Obradovića, gde se on već dva meseca nalazi u kućnom pritvoru.